Ja sam Ivan Jurišić i Malena, volim moju životinje, naročito kučiće. Svi ljudi, nikako se zove, udaraju sve, a ja ih branim, jer su oni veoma divna bića i umiljata. Mislim da njima treba dosta pažnje, ne treba ih mučiti, treba ih hraniti. Oni... Ajde, ajde. Onda, kako se zove, njih treba, njima treba posebno, kako se zove, čuvati, a? Treba ih vakcinisati svake godine. No, I mean. Treba lepo da ih čuvamo, ne smemo da ih pustimo, da ih šinteri ubijaju, to je gore nego nacisti. Ponašamo se kao neki debili. Mislim, to nije lepo. Da. A koliko bi se ti žrtvovao za psa, recimo, tvoj? Pa, prilično. Recimo da živiš u teškim materijalnim uslovima, a da imaš psa koji, na primjer, recimo, mnogo jede, velikog psa. Ništa. Kako bi rešio taj problem? Pa pola, pola. Pola ti, pola? Da. Dobro. A ovaj, bi volao da imaš psa? Ti, pošto sad verovatno nemaš. Volao bi. Koju rasu? Pa bilo koje, nije važno. Rasno je ljudi nekog nežavca? Nije važno, važno je da je kuće dobro. Da je živo biće. Eto, hvala ti. Što?